Dobro večer, poštovani gledalci, gledate emisiju Komentari. Kao što ste i navikli, govorimo o aktuelnim dešavanjima, ali i o predstojećim predsjedničkim izborima. Moja gošća večeras, gospođa Jasmina Obradović, poslanik Srpske napredne stranke u Narodnoj skupštini Republike Srbije. Dobro večer i dobro mi došli. Dobro večer, bolje vas našla. Evo, za vas kažu da ste žena borac. Kolika je odgovornost nositi takav jedan epitet? Vi ste iz Futoga. Kod vas nema opozicije, koliko sam čula, i svi vas hvale. Kako ste uspeli? Ipak ste vi zaslužni za to. Pa sad, da li ima opozicije ili nema, samo za nas opozicija nikada nije bila niti opasnost, niti pretnja, niti nešto čemu smo mi pridavali bilo kakav značaj. A na ovaj prvi deo pitanja, odnosno konstatacije da sam borac i kako to iz ugla jedne žene izgleda, pa znate šta, žene su inače veliki borci, zato je valjda određeno to materinstvo da nosimo mi. U životu sam napravila prioritete, u jednom periodu, a to je shvatila sam da mogu da se okušam u nečemu čime mogu da doprinesem boljem životu ljudima u sredini gde ja živim, ljudima sa kojima ja sarađujem, i u krajnjem slučaju tako je sve krenulo. Danas sam deo tima koji se na najiskreniji način bori za svetliju budućnost Republike Srbije, koji se bori za zemlju dostojnu življenja u njoj, da je lako, nije, da je moguće, jeste. Tu postoji ta predrasuda kao šta će žena u politici, pa su žene loši i vozači, pa su loši... Evo, vi dokazujete da nije tako. Vi ste čak i u odboru za unutrašnje poslove i kontrolu službi bezbednosti. To je malo, ovako da kažem, teška jedna pozicija za damu. Pa iskreno ja moram pre svega da se osvrnem na standarde koje postavlja partija iz koje ja dolazim, Srpska napredna stranka. I u toj partiji, u toj stranci, ženama su zaista sva vrata otvorena. Ne samo da su otvorena, vrlo smo podržane od naših kolega, a kada su ovi do sad, uslovno rečeno, muški odbori u pitanju, mi u ovom sazivu, kao i u prošlom, imamo ženu na čelu tog odbora. I ima nas nekoliko žena u tom odboru. Pa to je negde bila ideja Srpske napredne stranke i program pred sve izbore koje smo imali do sada. Što će reći da Srpska napredna stranka se zaista pridržava svog programa i onoga sa čim izlazi pred građane u vreme kampanje. Uprkos tome što neki vaši politički protivnici kažu da Srpska napredna stranka ne poštuje žene i da se ponaša prema njima kako ne bi trebalo. Imali smo i takve izjave. O tome kako se poštuju žene najbolje govori izborna noć i sve ono što se dešavalo u Republičkoj izbornoj komisiji, kada je predstavnik Dveri, Boško Obradović, na najbrutalniji način, obračunavajući se sa jednom od žena iz komisije, uradio to što je uradio. I onda sad, on i njemu slični, možda, trenutak slabosti i nesmotrenosti kroz verbalni odnos prema ženi, pokušavaju da nas predstave na način kakvi smo, a da u stvari pričaju o sebi. Govorimo o odboru gde se govorilo o izboru članova programskog saveta Radio televizije Srbije, je li tako? Propratili ste to. Tako je, i tu je bilo incidenta nekih. Skandal. Pa su spočitavane i diplome nekim članovima Srpske napredne stranke. To je već priča koja se vrti u nedogled. Ta priča o diplomama, zaista, mislim da je već toliko puta korištena, i ja, iskreno budem, ja jesam zagovornik da se znanje stiče na način kako je to oduvek bilo. Ali ne može takav jedan odnos i takva jedna, ne znam ni koju bih reč upotrebila, ali ajde. Vratit ćemo se na odbor, to je bila suština pitanja, pa ćemo vjerojatno do kraja doći i do ovog odgovora. Imali smo odbor za kulturu,
pre dva dana članovi odbora iz reda narodnih poslanika imali su zadatak da obavimo razgovor, odnosno da nam se predstave kandidati za programski savet nacionalne televizije, ali po poslovniku tom odboru mogu da prisustvuju i svi drugi poslanici. Negde pred kraj odbora pojavio se Boško Obradović, uredno u skladu sa poslovnikom tražio reč, u skladu sa poslovnikom predsedavajuća odbora mu je dala reč i onda je krenulo ovo što ste me pitali. O svemu se pričalo na najružniji način, jednim povišenim tonom, toliko grubo, nasrćući na predsednicu odbora i nas prisutne, da sam jednog momenta zamolila samo da ne viče toliko, čak nisam htela da kažem, da ne urla toliko, nema potrebe za tim. Kod njih se ništa promenilo nije. I da li su već takvi neki događaji već pokazatelji kako će izgledati kampanja? To je naravno, već negde uvertira za... Naravno da su pokazatelji kako će izgledati kampanja. Biće teška kampanja, kampanja oboljena jednim bahaćenjem, a da ne pričamo da takvu kampanju možete da vodite samo onda kada ste finansijski dobro obezbeđeni. A odakle njima toliki novac, recimo opoziciji? Oni su već krenuli, imaju spotove, već uveli koji obilaze gradove. Odakle? Pa znate, i deca su već odavno prestala da veruju u bajke, a građani Srbije sasvim sigurno znaju da sigurno nije iz resursa, kako to gospodin Vuk Jeremić kaže, dobrovoljni prilozi njegovih prijatelja, ljudi dobre volje koji su im po pristojnim, a ne tržišnim cenama iznajmili prostor u kome će organizovati svoje štabove, sitne donacije i tako dalje. Mislim da je bilo mnogo bolje da je prećutao, da nije odgovorio na to pitanje. I mislim da zaista, ne samo u Srbiji, vidimo model rušenja vlada, vidimo model nasilnog prekrajanja volje građana, ne samo na prostorima Balkana i šire. Uzdam se u razum naših građana, uzdam se u posvećenost poslu koji obavlja i danas, kada su neki već ušli u kampanju, naš premijer i Srpska napredna stranka. Uzdam se u činjenicu da sve ovo što sada vidimo, videli smo i 2000-te, videli smo i u drugim izbornim ciklusima, i da nećemo dozvoliti, pre svega Srpska napredna stranka neće dozvoliti da se takvim ponašanjem, da se tim novcem isprovocira bilo šta što građani Srbije ne žele. Ima tu jedan apsurd, nikad više novca opoziciji, a nikad manje programa. Mi smo primetili nešto da oni imaju neki jasan program sa kojim su izašli, osim što se ponavljaju priče da žele dobro biti građanima, da će biti zaposleno, ne znam koliko ljudi, a znamo šta se desilo 2012. Nemaju program, strašno je to kada Vuk Jeremić kaže da on sad obilazi građane Srbije, kako bi u razgovoru sa njima prepoznao šta je to što ih muči i na osnovu toga napravio program sa kojim će izaći izbornu kampanju. Ali postoji nešto drugo. Imate situaciju kada Saša Janković izjavljuje, dok je on bio zaštitnik Srbije, Vuk Jeremić se provodio po svetu. Kao prvo, Saša Janković nije bio zaštitnik Srbije, Saša Janković je bio zaštitnik građana. Da li ste se vi osjećali zaštićeno kao građanin? Ne. Ja sam ovoliko puta ponovila ne, zato što sam se nalazila nemali broj puta u situaciji da prisustvujem sastancima, javnim slušanjima u samoj skupštini, gde je prisustvovao i gospodin Janković. A gospodin Janković kaže da mu nije dozvoljeno da govori u skupštini, da nije mogao da uđe svega, ne znam, pa dva puta. Pa toliko o tome da nemate mogućnost da u medijima plasirate šta god želite. Pa makar to bilo daleko od istine, pa makar to bila notorna laž. Ja ću podsjetiti gospodina Jankovića da poslednjih godina nijedan njegov boravak
u Republičkoj skupštini, ne pričamo o plenumskoj sali gde se zna ko može da prisustvuje, ali na sednicama odbora, na javnim slušanjima, nijedno njegovo prisustvo nije bilo, a da nije bio pratnji tadašnjeg ambasadora Sjedinjenih Američkih Država, gospodina Kirbija. On je izjavio da ne znam da ću pobediti i ne bih se kandidovao. Tako da... A dobro, to su sve predizborni slogani, da ne znam da ću pobediti, ne bih se kandidovao. Da, kaže, bio je zaštitnik građana, sad će da štiti Srbiju. Samo neka nas one štiti. Kažem, sa jedne strane imamo tu njegovu samouverenost, sa druge strane, premijer Srbije Aleksandar Vučić još uvek nije ni krenuo prosto u kampanju. Ma čoveka radi, Da, i tek će ime kandidata saopštiti oko 15. februara, ako se ne varam. A videli ste nervozu u njihovim redovima, zašto Srpska napredna stranka ne izlazi sa imenom kandidata? Pa onda oni se odvaže da u medijima, u medijima za koje kažu da su cenzurisani, da i danas imate špekulacije. Tako je. Ne bih se ja time bavila, osim što moram da kažem, i to negde mislim da jeste i biće potka ove kampanje, da Srpska napredna stranka na čelu sa Aleksandrom Vučićem želi kontinuitet svega urađenog od 2012. Želimo da nastavimo putem na kome smo, kako bi efekte svih ovih zaista i novih zakona i teških mera i čega sve ne, građani u što skorije vreme osetili. A jedini put je ovaj put i ne može nas, mene, verujte mi, ne može niko ubediti da postoji čarobna reč i čarobni štapić. Čarobna reč koju će izgovoriti Vuk Jeremić, čovek koji za svog mandata u Ujedinjenim nacijama nije uradio ništa za Republiku Srbiju, ali u mandatu kada je on sa svojim drugarima vladao suvereno Republikom Srbijom, problem Kosova je izmešten iz Ujedinjenih nacija i premešten u Brisel. A onda sada taj Vuk Jeremić, kome očito... Govorimo o sporazumu o stabilizaciji iz 2008. Tako je. Sada on građanima priča kako će ova vlada, kako će ovaj premijer da sprovode mere poput prodaja zemlje strancima i tako dalje. Iako je ministar poljoprivrede Nedimović najavio da će biti donesen zakon o prodaji zemlje strancima, a imamo već i zakon donesen o poljoprivrednom zemljištu koji je učestvovali poljoprivrednici. Građani moraju znači, znati građani su da rekli mi, svoje. Ali građani moraju znati da međunarodne obaveze preuzete u vremenu pre nego što neko dođe na čelo vlade moraju biti sprovedene na način kako je to neko tamo potpisao. I sad zamislite kako je bilo teško ovoj vladi i kako je bilo teško sadašnjem premijeru 2012. Ja sam sklona da ovu rečenicu ponavljam u svim ovim izbornim ciklusima i sad ću izgovoriti. Kada je rekao, mi moramo u tri koraka da pokušamo da izvučemo zemlju iz dubioze u kojoj se nalazi. Prvi korak je zaustaviti propast. Drugi korak je pokrenuti šta se može pokrenuti. I treći korak je pokrenuto razvijati. Ja mislim da smo mi sad negde već kod ovog trećeg koraka. Pa da, to od 2012. su zaustavljene su i tako i propast preduzeća. Pa mi smo bili sećamo se da su katanci bili tako na je, svim preduzećima skoro u, kasa, u svim gradovima Srbije. A kasa ili prazna. Kako to premijer kaže, državni novčanik prazan. Da. A znate, onaj ko rentira stan, zna, ili ko plaća kiriju, u bilo kom smislu, poslovni prostor, stambeni prostor, 30 dana za čas prođe. Znate kako je strašno kada imate prazan novčanik, praznu kasu, 30 dana brzo protrči. I idu nove obaveze, nove plate, pristižu obaveze prema kreditima koje su pre 2012. Koji su uzeti pre 2012. pod uslovima pod kojima jesu bili uzeti, sve rasprodato, nemate vi više ni mogućnost da kažete odreći ću se ove očevine i prodaću zarad budućnosti moje dece. Što da prodate kada su sve prodali?
Sada imamo situaciju, recimo, da je Novi Sad prezaduženost nula. Dakle, a to nikada nije bilo. Novi Sad za mandata gradonačelnika da. Miloša Vučevića. I mediji o tome nisu pričali puno, što je jako interesantno. Kao i onome da će Novi Sad biti Evropska predstavnica kulture 2021. To ćemo isto posebno pričati, ali o toj nula prezaduženosti nije bilo govora. A nema. Se sećate. Pazite tog apsurda. Stalno se neko poziva na cenzuru medija, a onda imate medije preplavljene dezinformacijama, da ne koristim grublju reč, i nemate blagovremeno i istinito informisanje građana. I onda kažu cenzura u medijima. Ja, kažete, ostavit ćemo za kasnije, ja prosto ne mogu, sada ste vi mene isprovocirali da moram da to kažem. Novi Sad je u mandatu gradonačelnika Miloša Vučevića postigao da dobije dve prestižne titule, a to je Evropska prestonica kulture 2021. i Evropska prestonica mladih 2019. Ja ne treba da vam kažem koliko je bilo teško doći do takvog statusa Evropske prestonice. To znači afirmiše zemlju Srbiju. To je toliko malo prostora imalo u medijima da je to neverovatno. Da je to neverovatno. Ali su zato mediji ovih dana prepuni kritike i lako izgovorenih reči kako će sad već nominovani kandidati za predsednika gospodin Vuk Jeremić, Saša Janković, kako će se posebno baviti problemima u obrazovanju, u zdravstvu, u kulturi. Pa evo, gospoda, zar to nije kultura? Evropska prestonica kulture. Pa dajte sebi toliko objektivnosti da bar tom Milošu Vučeviću čestitate i uzmete njega kao svetao primer u odnosu na Republiku Srbiju, gde vi mislite da je kultura zanemarena. Ja se sećam da sam ja to čula samo jednom, tu informaciju u medijima, i posle toga više niko. Pa više je vremenska prognoza zastupljena u medijima nego jedna ovako sjajna vest. I nije se pričalo o tome da, recimo, sve velike fabrike u Novom Sadu otvorene, Delfi. A tek to je priča. I koliko ljudi je zaposleno. Građani znaju. Dobro, vi u Pazovi nemate baš tako izražen problem nezaposlenosti. Pa ovde zapravo i nema, kako bi se rekli. Dobro, da. Ali ja moram da vam kažem da je Novi Sad bio u jednom velikom problemu kada je zaposlenost u pitanju. 2012. gradonačelnik, mislim da ni sam nije znao kako pokrenuti bar deo privrede. Ali kada čovek ima viziju, kada je čovek sklon planiranju i sistemskom sprovođenju i pritom veruje u ono što radi, i za njega nije vreme jedini kriterijum, nego postignut rezultat. 2012. je krenuo u projekat obezbediti zemljište, infrastrukturno ga opremiti, sve prethodne uslove takođe obezbediti i dovesti investitore. Znate koliko je to bilo osuđivano u medijima? Otprilike da je gradonačelnik iz budžeta nekome pravio fabriku. A onda gradonačelnik kaže ovako: da, uvek ću da dam za radno mesto. Da, uvek ću da platim za radno mesto. Neću plaćati trostruko višu cenu izgradnje bulevara kao što su radili moji prethodnici. Ja jesam za bulevare, ali po realnoj ceni i u skladu sa onim kako zakon propisuje. Ali ću uvek odvojiti za radna mesta. Zato što su radna mesta dugoročna investicija. Vi danas investirate u radno mesto, a to vam se vraća, vama kao lokalnoj samoupravi, višestruko i na razne načine.
Ja se sjećam, tada sam radila jedan intervju sa gradonačelnikom Vučevićem i na njegovom stolu je bilo gomila CV-a i dakle on je svaki pregledao i sa svima je razgovarao. Dakle, on i danas pretpostavljam sluša građane. Gradonačelnik Miloš Vučević je gradonačelnik koji ima termin u kome prima svoje građane. I vi se uredno preko kancelarije najavite i po rasporedu dobijete termin kada ćete sesti i razgovarati sa gradonačelnikom. Postoji još nešto. To nije bila floskula, to nije bilo lažno obećanje i to nije bio čarobni štapić. Uverili smo se i kancelarija za brze odgovore je otvorena. Tako je, 2012. gradonačelnik Miloš Vučević je građanima Novog Sada rekao da će se zalagati za ravnomeran razvoj prigradskih naselja u odnosu na centralne delove grada. Takođe jedna mi to sad imamo na delu. Kilometri izgrađene kanalizacije, kilometri putne mreže i mnogo toga što je znatno popravilo kvalitet življenja građana Novog Sada. Iako, da se razumemo, gradonačelnik nije taj i po prirodi stvari gradonačelnik nije taj ko treba da razmišlja o privredi. On treba da razmišlja o kvalitetu života njegovih građana kroz infrastrukturno opremanje, kulturne aktivnosti, saradnja sa drugim gradovima. I recimo, to je nešto što su prethodni gradonačelnici doživljavali kao jedinu obavezu, a ni to nisu radili kako treba. Miloš Vučević, gradonačelnik Novog Sada, uhvatio se u koštac sa ozbiljnim problemima, u saradnji sa vladom, sa premijerom. Došli smo do dve fabrike. Već sad, mislim da je pouzdan podatak, oko 3000 radnika zapošljava. Plan je, kada se bude radilo u punom kapacitetu, a to bude 5000 radnika. A da ne pričamo da takva jedna investicija za sobom povlači i neke srodne delatnosti da se pokreću. Grad Novi Sad, moram i ovo da vam kažem, Grad Novi Sad nikada u poslednjih desetak godina nije imao, ako ne i više, nije imao toliki broj kranova, toliko gradilišta, toliko izdatih građevinskih dozvola. Pokreće se nešto. Građevinska industrija je generator i na toj industriji mislim da zaista u sve ovo što se radi slede nam bolja vremena. I sve je to urađeno kada nije bila dobra saradnja između opštine Novi Sad i pokrajine. Grada Novog Sada i pokrajine, znamo ko je bio pokrajinski premijer. U istom gradu imate pokrajinskog premijera. Znači, kao dve države, znači samo je bila dobra saradnja, dakle, grada i republike. Tako je. Saradnja tako sa pokrajinom. Što sada nije, što sada je i lakše, prosto pretpostavljam. Jeste, sada je mnogo lakše. S tim što moramo dati malo i vremena pokrajinskoj vladi i predsjedniku pokrajinske vlade da oni prvo slože kockice. Vi ne zaboravite da su oni prošle godine preuzeli smo vlast, formirali vladu i prvo što smo morali uraditi rebalans. Zato što prethodna vlada je sve isprojektovala od prvog do 12. meseca, kako se i radi plan godišnji, ali je sve to potrošila do izbora, računajući ako ne ostanemo na vlasti, zadužit ćemo se za ostatak godine, odnosno ako ostanemo, ako ne ostanemo, šta nas briga, neka se sa tim bore ovi koji dolaze. I upravo se to desilo pokrajinskoj vladi, da je trebalo izboriti se sa tim problemom, polako se izlazi iz toga, pripremaju se velike investicije, otvaraju se fabrike i po Vojvodini. Pokrajinski premijer obilazi već gradove, oni bili u Pazovi, u Staroj Pazovi, što nije bio slučaj sa pokrajinskim premijerom. Pa i skoro je bio i u Inđiji. Koga nismo mogli da vidimo ni na radnom mestu, a posebno ne u gradovima. Sad mene zanima, kako vi komentarišete ovaj podatak koji isto se nije našao u medijima, da je nezaposlenost u Srbiji smanjena u odnosu na 2012. kad je bila 23,9%, sada je 15,2%. Uprkos tome što opozicija kaže da ljudi masovno odlaze u zemlje. Pošto opozicija kaže, neka opozicija i dalje se bavi onim čime se bavila i oni su se time bavili dok su bili na vlasti, nisu se brinuli o svojim građanima, brinuli su se samo o sebi. Podaci
govor brojeva, cifri, je neumoljiv govor. Vi ne možete da napišete da je to danas 15,4 ili 6%. Sve kada je promenljivo to, prosto, da. Tako je, kada je to zvaničan podatak. Nemam ja sumnju da će oni i tu pronaći, da to jeste to 15,4, ali kao posljedica, to je njihovo neka pričaju. Ja samo znam jedno. 2012. 2014. 2016. Građani su rekli koliko veruju ovoj vladi, koliko veruju ovom premijeru. Pa divno je videti kada premijer otvara fabriku. Prisutne stotine, negde čak i hiljade radnika, građana sa teritorije te gde je ta investicija. Da, nedavno, da. Zato imamo situaciju gde na tribinama vrlih kandidata za buduće predsednike, vi imate 20-30 prisutnih, a onda da svoju sramotu sakrijete, kažete kako vam je neko opstruisao tribinu, kako su tu bili neki momci koji su bili glasni, glasnije no što to njihovo čulo sluha može da podnese. Neka ne zavaravaju građane, građanima je sve jasno. Pa da, gospodin Vuk Jeremić je rekao da se Srpska napredna stranka pokušala da njegovu tribinu prekine. Kao što smo imali u Beškoj. To je, kažem, kao sa početka uvertira za kampanju. Tako je. Vidite koliko je to prljalo. Imali smo izbore za mesne zajednice u Vojvodini isto, gde su takve stvari se dešavale. Sećate se onog suzavca? Sećam se svega, ali recimo ovdje da se vratimo na ovo u Beškoj. Sad zamislite, vi organizujete, evo vi ste novinar, vi ste ovu emisiju pripremili i pozvali me da budem vaš gost. I sada neko uđe ovdje sa transparentom na kome piše mi ne želimo da slušamo Jasminu Obradović. S kojim pravom? Ste uredno sve ovo prijavili. A onda sa pozicije nekoga koje remetio kroz medije dobio ulogu žrtve. Ne znam, mislim, šta reći? Pomenuli ste malo pre da su građani iskazali svoju volju i 2012. kao i prošle godine. Kako je raspoloženje sada među građanima? Vi ste stalno u kontaktu sa građanima. Kako je njihovo raspoloženje pred izbore? Ovako, šta su sad njihovi problemi? Ovako, na što se oni žale? Da li se to menja ovako s godinama? Imam utisak da građani još ne osjećaju izbornu kampanju, zato što ni Vuk Jeremić ni Saša Janković nemaju snagu, nemaju ugled, nemaju rezultate kojima bi mogli da zainteresuju građani i stvore atmosferu izborne kampanje. Ja se ne sjećam da su oni ranije išli među građane, bili su oko prilično nedodirljivi, njihovi predsjednici opština kao i oni sami, i ministri. Naravno. Prosto nije bilo komunikacije. Naravno. Zaštitnik građana bi trebao, kada krene kampanja, da nam objavi, ili neka se jave građani. Neka se jave građani i neka kažu koji su to građani koje je on zaštitio i šta je on to uradio. Osim što imao zaista izuzetno visoku platu od 300-400 hiljada dinara, i za taj novac vredilo je 10 godina simulirati zaštitnika građana, a sada mu se malo dopalo da uz pomoć nečijeg ogromnog novca pokuša da sedne u predsjedničku fotelju. Evo, opet da se vratim na gospodina Vuka Jeremića koji kaže da sigurno ulazi u drugi krug i da će tu biti referendum da li će ljudi izabrati dobro ili loše. Interesantno je da on svoj program pravi, kako bih rekla, ad hoc od grada do grada, slušajući šta građani pričaju i onda to unosi. To je program za upravljanje programa. Za to. Pa ne može čovek koji je otišao iz Srbije, brinući o sebi i o svom interesu i o svojoj poziciji, koji je silno želeo mesto predsjedavajuće Ujedinjenim nacijama. Pa kada mu se ta želja nije ostvarila, verovatno uz pomoć kontakata koje je ostvario dok je bio u Ujedinjenim nacijama, pokušava da dođe na mesto predsjednika Republike Srbije. To je skandalozno. Bilo bi divno da jedan čovjek sa takom karijerom prihvatio poraz da nije postao predsjednik Ujedinjenih nacija i na bazi stečenih iskustava, kontakata i svega ostalog
pomogao zemlji Srbiji, on to nije radio vreme dok je bio u mandatu, neće uraditi ni sad. Svi se sećamo da je vlada koja je bio Jeremić, ministar spoljnih poslova, obećala 400.000 radnih mesta, otpušteno je 300.000. A oni sve baziraju na formi čarobnih reči i čarobnog štapića. A sada spočitavaju podatak o broju nezaposlenih ovog momenta koji je znatno smanjen u odnosu na 2012. kada je ova vlada preuzela vruć krompir dosovskog režima. Tolike godine urušavanja države, tolike godine bahaćenja nad državnom imovinom, trebalo je to. On je dugo nije bio u Srbiji, prosto pretpostavljam da ne zna kakve su. Naravno da nije bio, ali to ga nije sprečavalo da prati zbivanja u Srbiji i da pomogne Srbiji sa mesta na kome je bio. Ja sam skoro, gostujući isto na televiziji, evo i sad ću ponoviti, pozvala gospodina Vuka Jeremića na meni građana u kampanji. Izađe sa spiskom onoga što je uradio za Republiku Srbiju. Ja neću tražiti dokaze tome. Ja ću pokušati da se osvrnem i da pronađem to u sistemu vrednosti, u sistemu kvaliteta, u sistemu boljeg života. Neka izađe, neka kaže šta je to uradio za svoju zemlju. Ili je mudro, kandidujući se za predsednika, odnosno za mesto predsednika Ujedinjenih nacija, pravio odstupnicu ili ti rezervni položaj, ako ne prođe tamo, da ga svi ti podrže da to urade u Republici Srbiji kao rezervnoj opciji za njegov san. A mi ćemo tako da prostiremo kako Vuk Jeremić sanja. E pa neće moći. Rekli ste mi da se niste osjećali zaštićeno kada je gospodin Saša Janković bio zaštitnik građana. Jeste svi osjećali zaštićeno? Ipak, ću da preskočim to pitanje, ali ono što mene zanima, on nije podneo nijedan izveštaj o povredi prava građana Saša Janković u medijima. To nismo čuli, ali ne zato što ima cenzure medija, nego prosto zato što čovjek nije podneo izveštaj. A onda kaže da Skupština Srbije nije htela da stavi na dnevni red izveštaj Saše Jankovića. Pa sad zamislite koliko je tu slobode i oslikava karakter takvog kandidata koji sutra treba da sedne na mesto predsednika Republike Srbije. On danas kaže, negde sam pročitala, kako je premijer Aleksandar Vučić rekao da on ne bi ostao u vladi kada bi morao da kohabitira sa predsednikom Republike. Pa to je pošteno. Šta to ima loše? Šta to ima loše? Izneo jasno stav da bi se izborio sa problemima, da bi izveo Republiku Srbiju i odveo putem kojim je krenuo. Treba mu podrška sa svih nivoa. A da jednostavno obmanjuje građane, a da nije u mogućnosti da realizuje ono što je obećao, to Aleksandar Vučić uraditi neće. I on njima ne smeta Srpska napredna stranka. Jeste vi do sad čuli da oni osim Aleksandra Vučića spominju ikog drugog? On je njihova noćna mora, znate zašto? Zato što je on sublimacija, skup svega onoga što oni nikada biti neće. U jednoj reči, čovek koji voli, koji se bori za zemlju Srbiju, sa zemljom Srbijom. I to je ono što građani, kako bih rekla, vide i prosto imaju uvid u to. Premijer Vučić uvek kaže građanima šta radi, gde je bio, šta je urađeno i gde se Srbija u ovom trenutku nalazi. I to im smeta, kažu da zauzima mnogo medijskog prostora.
E, o tome sam htjela sada da pričamo, a sjetite se 2012. recimo, kada je Srpska napredna stranka, 2011. Srpska napredna stranka bila opozicija, nigde nismo mogli da čujemo nikakve izveštaje sa konferencija za štampu, za bilo kakve aktivnosti članova Srpske napredne stranke. Hajde ovako, hajde da ovako postavimo stvari. Pa ima li šta prirodnije? Da neko ko radi podnese izveštaje o svom radu. Ima li primerenijeg mesta? A da to bude iz vlade. Ima li boljeg oblika od konferencije za štampu? Pa to samo govori da čovjek mnogo radi zato što ima mnogo konferencija za medije iz vlade. I u Skupštini odgovarao na pitanja uredno, iako gospodin Janković kaže da se parlament ponaša kao advokat vlade. Znate kako se parlament ponaša? Katastrofalno. Ali ne parlament, deo parlamenta. Mi u parlamentu imamo jednu poslaničku grupu, a to je pokret Dosta je bilo, koji za vreme dok traje sednica svaki put, ne jednom, svaki put kada se za reč javi poslanik kome su oni objavili rat, ustanu i okrenu svima nama leđa, da ne kažem nešto niže od leđa. To je skandalozno. Mislite na gospodina Radulovića tako, konkretno? To je skandalozno. A u vreme kada dođe premijer u Skupštinu, a danima pre toga oni na razne načine, zloupotrebom poslovnika, u skladu sa poslovnikom, nebitno, najavljuju kako premijer neće doći, kako ih izbegava. A onda kada se premijer pojavi, onda se oni pojave sa likovnim radovima, pokušavajući ko zna šta. Naravno, premijera to ne ometa da se obrati ostalim poslanicima, da ono zbog čega je došao u parlament i zaista bude urađeno. Poslednje što se desilo ne služi na čast nikome, a ponajmanje pokretu Dosta je bilo. U vreme dok se intonirala državna himna, uz prisustvo garde, jer je bila poslednja sednica u redovnom sazivu, što je poslovnikom regulisano, oni su u holu držali konferenciju za štampu na kojoj su okićeni balonima, svirali gitaru, pevali i šenlučili. Ja mislim da posle toga svaki komentar je suvišan. Svaki komentar je suvišan. I sada zaključimo ovu priču o cenzuri medija. I može li se sada reći da prosto mediji u Srbiji nisu naklonjeni vladi? Da li može to da se sigurnošću tvrdi? Ja ne bih čak ni tako nešto rekla. Ja jedino što mogu da tvrdim da nema cenzure u medijima i da ima ogromne zloupotrebe medija, ali ne od vladajuće stranke, ne od vlade i ne od premijera. Evo, to je moj stav po pitanju medija. I pošto i ovo ima veze sa tim, prosto radi se o društvenim mrežama, ne znam koliko ste pratili. Pratim, naravno. Facebook, videli ste da su članovi srpske vaše stranke čistili sneg u akciji Pomozimo komšiji i da je to izazvalo jedan opšti haos na mrežama. Znate, oni kojima smo mi čistili sneg, ti nemaju otvoren nalog na internetu i registrovan Facebook profil. To su naši građani, stariji ljudi, koji nisu u mogućnosti bili da urade tako šta. A da li moguće ali da oni, se napada akcija? A moguće, oni imaju... Nije bitno ko je uradio, bitno je šta se uradilo, zar ne? Šta sam rekla malo pre? Samo je usmereno protiv Aleksandra Vučića. Ali zato, kako reče moj kolega poslanik Krsto Janjušević, kod njih se sve svodi na tweet i kvit. Mi smo se malo smejali, a posle smo shvatili koliko je gospodin Janjušević istine u toj jednoj kratkoj rečenici rekao. Sedite udobno, zavaljeni, uvaljeni, namešteni, u kafiću, u dnevnoj sobi, u parku, u penthausu svom u centru Beograda,
uzmete mobilni telefon. I tako i kampanja zapravo tweet, ne prestaje, kampanja tweet opozicije. I kvit. A zašto tweet i kvit? Vi ne odgovarate za ono što ste na Twitteru napisali. I to otprilike znači, napisao sam kvit, tačka, ne, šta me briga? Da me briga šta će to izazvati. Moramo da privodimo emisiju o kraju, bila je jako interesantna priča. Hvala vam puno što ste bili moji gosti. Samo za kraj bih da prosto jednu poruku građanima pred izbore ovako uputite. Šta biste im vi rekli? Šta bih rekla građanima? Pa rekla bih im sledeće, kao i prethodnih izbora, trebate da verujete i molim vas da verujete u neophodnost kontinuiteta u nastavku svega onoga što je do sada urađeno. Da li je urađeno sve? Nije. Da li je urađeno mnogo? Jeste. Da li je lako? Nije. Da li je moguće? Jeste. To može da radi samo odgovorna vlada uz podršku svog naroda. I ja tu podršku osjećam. Neću da kažem očekujem. Ja je, verujte mi, na svakom koraku osjećam. Upravo od onih koji se ne bave politikom tweet a quit. Od onih koji znaju šta je suština života i šta znači voleti svoju državu i ostaviti svoju državu u nasljeđe generacijama koje dolaze. Hvala vam još jednom što ste bili gost emisije Komentar. Hvala vam puno uspeha u daljem radu. Poštovani gledalci, vidimo se sljedeće nedelje. Prijatno večer.